Idemo redom, znači opet zamena vodovodne mreže, predviđeno je 9 miliona dinara. Jastrebarska ulica, ulica prvi... Nastavljate dalje. Nastavit ćemo dalje sada iz sopstvenih sredstava, znači bez obzira što je program KFE-a završen kad je u pitanju vodovodna mreža, nastavit ćemo svake godine da radimo, kao što sam rekao, još mnogo toga... Iz vaših para. Da, iz sopstvenih sredstava, iz naplate vode, znači sve ono što dođe kod nas biće opet realizovano. Vraćeno narodu. I vraćeno narodu, znači putem investicija. Jastrebačka ulica, ulica 1. maj, dve malo duže ulice od po 500 metara, Vidovdanska, imamo jedan sokak koji se naslanja na ulicu Rogoz od 250 metara gde imamo česte kvarove. Znači, to su otprilike neke ulice koje ćemo mi sledeće godine raditi. Ostavljamo prostor finansijski, rekao sam već 9 miliona smo odvojili samo za ovu namenu, da u dogovoru sa javnim preduzećem za planiranje možda još neku ulicu ovde ubacimo, zavisno od toga šta će se asfaltirati. To bi otprilike koliko bilo, 3 km prošle godine, hoće li biti otprilike toliko i ove godine? Upravo tako, znači bit će sigurno. Ja sad samo, kažem, govorim o onim ulicama koje će se sigurno raditi. Svake godine se uradi još nekoliko ulica koje mi ovde nismo taksativno u našem planu naveli, ali jednostavno se javi potreba zbog čestih kvarova, zbog eventualnog asfaltiranja da se još po nešto uradi. Tako da, opet neki, kažem, najmanje 9 miliona će biti utrošeno za tu namenu. Ono što je veoma bitno, što su meštani Izvora dugo čekali, to je početak izgradnje kanalizacije u selu Izvor. 15 miliona dinara opet smo na neki način iz sopstvenih sredstava predvideli za tu namenu. Već sam rekao, u ovoj godini je stigla oprema za postrojenje, ona će biti tokom, nadam se, februara, marta postavljena i krenut ćemo da radimo mrežu. Krenut će se, naravno, od postrojenja, odnosno od reke Nišave prema selu. Neki rok završetka je 2 godine, znači u tom nekom vremenu ćemo svakako imati rešen problem kanalizacije u selu Izvor. Kažem, i po vrednosti i po značaju, to je ono što smo ljudima obećali, da ćemo pokušati da na kružnom toku sva sela imaju rešenu kanalizaciju. Selo Izvor jeste veliko i živo selo, jednostavno mislim da se nametnulo kao nešto što moramo da rešimo. Kad već govorimo o selima, šta planirate tamo kada je u pitanju i voda i kanalizacija? Pa ja sam evo sad pomenuo kanalizaciju u selu Izvor, nameće se, naravno, neka logika je ako već tamo ruiniramo i kopamo, da uradimo i makar deo vodovodne mreže. Tako da će selo Izvor biti ove godine jedno veliko gradilište, neki dogovor je naravno posle toga da se sve to sanira i asfaltira posle naših radova, tako da ćemo, kada se u pitanju zamena vodovodne mreže, sigurno deo mreže u Izvoru biti zamenjen. Opet smo predvideli nekih 7 miliona dinara za sela kada je u pitanju vodovodna mreža. Nastavit ćemo da menjamo vodovodnu mrežu u selu Poljska Ržana. Imamo dva kraka prema Trnjani i prema autoputu, to je ostalo nezamenjeno, imamo česte kvarove tamo i morat ćemo makar deo vodovodne mreže u selu Gnjilom da zamenimo opet zbog čestih kvarova. I to je otprilike nešto što je predviđeno za sledeću godinu kada su u pitanju sela. A sad ove krupne investicije, tako kažem. Naravno, ovde imamo evo već 2-3 godine odvajamo nekih 2-3 miliona godišnje za uređenje crpnih stanice u selima. Svako selo koje smo preuzeli bilo je stvarno u jakom, lošem stanju, govorim pre svega o samoj građevini. Negde je to bez krova, negde je potpuno ruinirano i ružno je to sve izgledalo. Tako da, znači, kada su u pitanju sela, nastavit ćemo da radimo i crpne stanice i uređenje crpnih stanica u selima. Ono najkrupnije i najvažnije što će se raditi, to smo u našem planu posebno odvojili, to je rekonstrukcija crpne stanice Berilovac, 1.600.000 evra iz programa KFE. To je KFE, ali kad skupite KFE i naših 45 miliona, kažem, naših i sopstvenih sredstava, to je sigurno preko 230 miliona dinara investicija u 2018. godini. Ako uzmete u obzir da je naš ukupni prihod 250 miliona dinara godišnje, možete da vidite koliki je to veliki obim investicija predviđen za 2018. godinu. Znači, ja se nadam da ćemo napokon rešiti crpnu stanicu Berilovac, tamo je deo tendera već urađen. To je rešavanje velikog problema i za vas, a i za građana. Tako je. Znači, 4 firme su već prošle neku predkvalifikaciju, ispunile tehničke uslove, očekujemo, trebalo je da bude to krajem decembra, očekujemo veoma brzo u januaru da se završi taj finansijski deo, da znamo ko je izvođač radova, potpisivanje ugovora. Jeste li uradili vaše papire sve? Da, naravno, sve ono što je zavisilo od nas davno je urađeno. Znači, očekujemo izbor izvođača radova i neki rok je do oktobra 2018. godine da se sve to završi, a to podrazumeva, znači, praktično fabriku vode, nove filtre, nova ispuna, rezervoar za vodu, nove pumpe, potpuna automatika rada
i tehnologija... To je velika oprema, veliki posao. Tako je, znači i tehnologija koja će uspeti da smanje mutnoću koja nam se povremeno javi na izvorištu kukaca. Kad tender raspisujete? Tender je raspisan. Raspisan? Tako je, znači očekujemo... Ali nisam još uvek... Pa kao što sam rekao, taj prvi deo je već završen. Četiri firme su prošle predkvalifikaciju, očekujemo otvaranje finansijske ponude i ja očekujem, kažem, bukvalno da najdalje za desetak dana da se to obavi, znaćemo tada ko je izvođač radova i bukvalno bi trebalo odmah da se krene sa potpisivanjem ugovora pa i sa pripremama i sa izvođenjem radova.